Četiri kruga, tako tako Hollywood Smile, ajmo. Ti idi, vajs pa kući, gledaj tamo na kamere. Kaže, nemoj ovo kad popiješ dva piva. Ja kad popijem, ono zna, tri piva, napili me prvi put na farmi, znaš kako? Rakija. Ko je bio? Doneo Proka. Da, odradio. Donese neku rakiju, pa ja ne znam, ono, ko topljeno zlato. Strašno. I čaša, brate, bezmalo ko ta, ovoliko široka, ovakve. Nisu to one, znaš ono. Ko tamo i sipaju ovako i sad, znaš, kurve, šta su, brate. Stoje ovako par čaša i sipaju one, one se kuckaju, znaš. Ja liznu u životu nisam. Do 2016. godine, nikad nisam liznu alkohol. I oni kaže, ja kažem, kako bre možete to da pijete, kaže. Što? Pa rekao, pao bi unese se toga. Ona kaže, ma ti bi od jedne pao. Šta bi me pao? I kao, ja se iskompleksiram. Daj sve čaše u kući. Oni, 10 mi daj. A ono, nema 6, jer razbijaju, znaš. I stavili ovako, evo, povoliko nek sam popio rakije. To su svi... U najkraćem vremenskom... Pole, dam, i ovako... Počeli neki mravi, udarilo me ovde znoj i počeli mi se koče dlanovi i samo sam stigao da kažem Medenici, pazi neko da ne ubijem, pijan sam. Znam da nisam ovo osjećao, ovo mi utrnulo i da mi je jezik otekao. I sljedeća scena je ulazim sa balerinom u WC i dva sata ovako se trese daska od WC-a. Do dva i po. Devojka odavde, dovde nema kože. Ništa. Pršljeni se vide. Ja se, flashback, ne postoji. Ja ne znam šta se desilo. Ovde zglobovi, nisam imao kožu. Ovde. Nisam kožu imao. Istina. Ovako. Videla mi se, zglobovi su mi se videli. Šta si radio? Pa ništa, šetali su ulicama grada. Ona na njojzi, on na njojzi. Šta rade, tarlahaju. Brate, znači, popijem i ovako žene mi gole idu. To ja ne mogu vam objasniti. Da li je to moj trip u alkoholu? Da ženu vidim golu i kad se skine gola, ista onaka kako sam je vidio golu u fantaziji. Verovatno, tripo. Kao sada gladan Keri vidi pilići ovako, idu kokoške i na jednom onako bez nog, bez perja pečeni. E, tako I, vidim. I jedno po jedno pa bi ovo i batak, pa ovaj ubiješ. Štala, šipra, seno, kafe, daj mamo, daj. Na poljanu više. Ne. E, kad odnese đavo šalu, onda ova dođe, ja... Da, dalje neće. Daj nemoj srce, ti jebem, kaže. Pa ti imaš neko kući, ja kažem, ja se ovo vidi, ona. Šta je tebi budalo, ja? Idi odavde, slepče. Ja ovo ne mogu da gledam. Ali to je bilo do prošlo. Ja. Svanulo. A stanca? Kuku, lela. Daj dan posle, daj Durex naranđasti, daj Lila, daj sad s onim plikovima, bez plikova, daj. Drži, prži, jedno u kraju, drugu u kretiću. Kod jedne zaminem, kod druge se probudim. Kako su me zvali, Sulejman, veličanstveni jebem ti sunce, ti jebem. Stavljali smo zastore, više je prešla dara mera. A onaj krevet kad smo sve s onim psom u pičkom i materiju. Onaj ko grob što sam napravio. Ja napravio dijamante i krv probušio od paleta, onih keko sam napravio ovakve gre da napravim krevet. Kao sandu, kao spomenik. Kao ovako, krunu, dva dijamanta u crno farbo. Ko mrtvački sandu, Bože, sačuvaj, bro. Istina. I samo... Neko, odmorite se tu, bole vas noge. Koklica, bato, puca. Jebem ti rakiju, ti jebem. A ovi, naš mlađi, pivo, prste. Ja, kao Medenica, ja.
Ja, ona mučenica, da, sve, masaže, sve. Pustite me. Halo bre, djeco, trbušnjaci to. Moja mašina, htjel ti da radim bre. Sa cicimici jebote. Pa nije ona, ovaj inženjer, došla ovdje sta. Kidaj to bre budalo. Šta ti, matora drtina, vidio piletinu, ma da, važi. Na baterije, na ovom. Ma da, važi. Terminator, Sarah Connor, diže mi ovako jednom rukom, istricam se. Rumunski.